Evo nas poštovani gledaoci, u jeku izborne kampanje, ali nisu samo izbori tema broj jedan, imaju i druge važne teme. Koliko god mi mislili da je sport manje važan, nismo u pravu, ja to zaista priznajem, verujem da ću vas ubediti, ja posebno moj gost Žarko Jovanović. Ja ne bih zaista da ponavljam koju on funkciju obavlja u fudbalskom klubu Jedinstvo, s obzirom da otkako su došli na čelo, zajedno sa Radovanom Puletićem, naravno i sa još dosta ljudi koji su u timu, transparentno se oglašavaju i čini mi se svaki potez je pred licem javnosti. Međutim, ovog proleća sezona samo što nije krenula i prosto bila bi urednička greška da nismo odvojili malo vremena u televiziji 3M da posvetimo i početku fudbalske sezone i razgovoru sa Žarkom Jovanovićem. Žarko, dobrodošao. Dobar dan i hvala, bolje vas našao ovde, uvek smo lepo primljeni, ja i svi ostali iz kluba, kao što ste rekli. I ono o čemu bih ja pričao, to je taj stručni deo i taj početak prvenstva i generalno situacija u timu, mada smo mi, kao što ste i vi sami rekli, jedan mali, ali Uigrani tim. uigrani tim na čelu sa predsednikom Puletićem i normalno mi se bavimo svim temama, ali kao u svakoj dobro organizovanoj firmi ili u dobro organizovanoj kući, zna se šta je čiji posao i dok je to tako, to dobro funkcioniše, a da dobro funkcionišemo dokaz su naši rezultati o kojima ćemo pričati, a i ostalo da je poslovanje kluba stvarno na jednom zavidnom nivou i kažu da ljudi koji prate Jedinstvo i koji sarađuju sa Jedinstvom, da nikad takvi odnosi nisu bili i u javnosti i što se tiče financija i što se tiče svih stvari, kažem mi eto smo u jednom dobrom plusu. Uspostavili smo kontakte koji su bili prekinuti i sa Crvenom zvezdom i sa još nekim klubovima, pre svega kažem i sa OFK Beogradom i sa mnogim klubovima i sa našim čak i rivalima s kojima se takmičimo, imamo izuzetne odnose, tako da eto, vraćamo na Jedinstvo tamo gde i treba da bude i Jedinstvo je jedan stari klub, pravi klub i mi ga vraćamo da bude jedan dostojan predstavnik ovoga grada i da bude brend ovoga grada, a to Jedinstvo svakako jeste. To ste i na samom početku, kad ste tek preuzeli tim, govorili o tom brendu. Naravno, Jedinstvo malo malo pa teško je to izgubiti, tu neku, ako kažemo, titulu, ali u par rečenica si rekao dobro poslujemo. Sećam se ranijih razgovora da sportski timovi mogu da budu preduzeća mala i zapravo to i jeste. Je li tako? Pa Vi jeste, jeste. proizvodite rezultate. Pa naravno, ne, kad sam Neko to... proizvodi Pa znate kako, povrće, ali tako je, tako, kad sam to rekao, mislio sam na to da mi u klubu se držimo, to je predsednik Puletić u više navrata rekao i gostujući na ovoj emisiji i na ostalim sredstvima javnog informisanja, svuda ističemo to da mi zasnivamo na tri osnovna postulata koja imamo u klubu, a to su da prvo se prostiremo se onoliko koliko smo dugački, je tako, onoliko koliko imamo sredstava i u to uklapamo sve naše aktivnosti. To je jedan. Pod broj dva, da smo se opredelili za to da većina igrača prvog tima bude odavde, kao što jeste, znači imamo samo šest igrača koji nisu sa UBA ili sa teritorije opštine UB. I ono što je treće, to je da svako u klubu se osjeća uvaženim, ti odnosi u klubu moraju biti porodični, porodični, skoro. tako je, i uz to što naravno svako zna svoju poziciju, da se svako osjeća prijatno i da svako radi ono za šta je tu i kažem uz jednu stvarno dobru atmosferu koju imamo mi u klubu, igrači među sobom su sami preduslov za sve ovo što smo napravili, a napravili smo dobre rezultate i nadamo se da ćemo to tako i nastaviti. Zapravo, vaša želja i cilj je bio da utrete put rezultatima, da izađete, jel tako, i odete u Viši rang. viši rang. To vam sada polazi za rukom. Pretpostavljam da nije bilo jednostavno. Pa nije, znate šta, mi znate da se vraćamo sad na priču koju smo imali pre godinu i po dana kad smo prvi put gostovali ovde kod vas. To je bilo neposredno pre nego što smo preuzeli klub, koji je bio u jako teškoj situaciji što se tiče, ispali smo iz trećeg ranga takmičenja, finansijski je bila loša situacija. Generalno kažem, u tom momentu je to nije izgledalo sjajno, mi smo i te prve godine postavili da hoćemo prvo da napravimo klub, da napravimo Koliko je zdravu. to važno kada se igračima na startu to kaže?
Pa To je jako neka je, vodilja, jeste, pretpostavljam. jako je važno, znate kako igračima morate uvijek da kažete šta je cilj. Znači kao i svakoj firmi morate da postavite cilj. I da polako, postepeno rešavajući jedan po jedan problem dolazite do, ili stremite ka tom cilju i na kraju ga i postignete. Tako da smo mi, kažem, u prethodnoj sezoni zacrtali cilj da napravimo klub, da stvorimo dobru atmosferu, da napravimo što bolji rezultat, nismo bili opterećeni plasmanom. Bila nam je neka potajna želja i prošlom prvenstvu da budemo prvi, da se vratimo u treći rang takmičenja, međutim nismo uspeli, ispostavilo se na kraju da nam je, za korak smo izmaklo nam je Loznica. Mi smo završili kao drugi, ali smo onda rešili, s obzirom da smo napravili jednu dobru strategiju kluba, da smo godinu dana proveli u tom rangu takmičenja, upoznali smo i rang i sve ostalo, ojačali smo se na Poljima. svim poljima, tako je, i onda smo javno rekli da nam je cilj ove godine povratak u treći rang, gde smatramo da jedinstvo kao klub i UB kao grad to zaslužuju, i postavili smo to još u julu mesecu, završili smo polusezonu na prvom mestu, i praktično, zato se i zove polusezona, praktično pola posla smo obavili, ostaje nam prolećni deo prvenstva gde to treba da potvrdimo, da ostanemo na toj prvoj poziciji. Sigurno je da nam neće biti lako, Da. jer postoje klubovi i gradovi koji takođe žele da se nađu u tom odabranom društvu u toj trećoj ligi koja je praktično najjači rang zapadne Srbije. Tako da, eto kažem, bit će nam teško, ali sve je na našoj strani. Imamo 2 boda prednosti u odnosu na najbliže pratioca Slogu iz Požege. Oni nam dolaze u prolećnom delu prvenstva ovde na UB. Sve su to neki parametri koji su u sportu jako bitni, koji ne moraju da znače Da, sport mnogo, je tako je, ali su, neizvesnost. kažem, eto, na našoj strani, kada tome pridodamo da smo se jako dobro pripremili, O pripremama ćemo posebno, tako je, znači sad kažem, par dana eto, pred početak vi tvrdite da ste dobro pripremljeni. tako je. Koliko vam je trebalo? Pretpostavljam da je ovaj zimski, zima je bila blaga na vašu sreću, Pa na jeste, sreću svih zimske sportista. pripreme su specifične za fudbalere zato što je pauza ta između kraja sezone, polusezone i početka novog prvenstva malo duža. Tako da iziskuju dosta tih fizičkih priprema, tih, tako da kažem, dosadnih treninga igračima, gde se radi na fizičkoj spremi, na opštoj izdržljivosti, gde se radi na opštoj snazi, gde ima dosta stvari koje nisu specifične možda za sam fudbal. Ali kažem, ja, to smo dobro pregurali, igrači koji duže vreme rade sa mnom znaju i pripreme se da to da će to biti teško i da će to biti jako, ali da će to posle imati svrhe. Mi smo pripreme za prvenstvo počeli 21. januara, znači I mi smo praktično, to obeležili, jel tako, tako je, vi ste javno, ali bili, podugo je to, nije pa to baš je. jeste dugo, ali znate kako to jako brzo prođe, znači tih 6-7 nedelja jako brzo prođu i evo praktično, evo, subotu počinje prvenstvo, znači to je prošlo, iza nas je 40 treninga, 10 pripremnih utakmica, tako da vidite koliko smo radili. Koristili smo opštinsko brdo, terene na Školarcu. Ove godine imamo halu, ove godine imamo sjajne uslove, zahvaljujući porodici Matić, taj teren sa Da. veštačkom podlogom koji je blago. Ja kažem, tek ćemo u narednim godinama videti koliko to znači, ne samo za fudbal, nego generalno za ceo kraj ovaj naš. Ovde, kad se gleda i sa nekih drugih aspekata, mislim na turizam, na sve što može da bude jako važno za opštinu Ub. Tako da, kažem, eto, imali smo sjajne uslove za pripreme, igrači su bili zdravi, odradili veliki broj treninga, imali smo dobre rezultate u pripremnom periodu, mada to nije Da. prioritet, ali smo imali jako dobre rezultate sa klubovima iz višeg ranga, igrali jako dobro i sve nam to daje za pravo da se nadamo da smo na dobrom putu i da ćemo onaj zacrtani cilj koji smo sami sebi postavili praktično i na kraju ispuniti. Kada se ovako hvali, ali verujem da to nije hvala, nego realnost, šef stručnog tima i trener, onda ne treba ni sumnjati u sve ovo. Žarko, ti si prilično zahtevan. Pa jesam, kažu. Jesam, kažu. Jesam, dosta sam Ovo zahtevan. nije moje mišljenje, nego mišljenje mladih fudbalera, ali u pozitivnom smislu, zašto da ne? Znate kako, za uspeh generalno potreban je dosta veliki rad u bilo kom poslu, tako i u fudbalu. Tako da ja od svojih igrača, bez obzira što se nalazim u ovom rangu takmičenja, tražim uvek više i želim da oni razmišljaju kao da smo Superliga. Zahvaljujući uslovima koje imamo u klubu, zahvaljujući i predsedniku i opštini i predsedniku Grišiću koji je prepoznao to i opština nam daje veliku podršku, A to mnogo znači bez to toga. bez toga nema ništa.
Mi smo i napravili takve uslove i sve da igrači se osjećaju kao da su u daleko većem rangu, ali su i zato moraju da se i ponašaju prema svojim obavezama. Imali te discipline, Pa imali mora da bude. iskakanja? Pa mora da bude. Znate kako, u početku smo imali malo problema, mada kažem, većina igrača je tu sa UBA, većina igrača je već, ako pričate o meni, u mom nekom radu i u mom sistemu rada, oni znaju kako se radi kod mene i znaju da to mora da bude pre svega disciplina i da se poštuje red i rad. Tako da nema tu nekih problema, nema tu nekih prevelikih iskakanja, sve su to mladi momci, svi oni vole i da izađu, vole malo i da nesportski žive, kako tako mogu da kažem. Međutim, svesni su svojih obaveza, mislim da su sada svesni i tog pritiska koji imaju, a imaju svakako pritisak i mi želimo da im nametnemo taj pritisak, jer pazite, ako obezbedite te uslove dobre, ako je sve Mora kako rezultat treba, da dođe. onda mora da bude i rezultat, znači to moraju da pokažu na terenu. Tako da su oni, mislim, ovoga puta svesni svega toga i nema nekih prevelikih iskakanja, nema nekih prevelikih problema, kažem, sve to poštuju i mislim da smo, još jednom ponavljam, na dobrom putu, da svi zajedno, jer kažem, Ostvarite dobre tako rezultate. jer namerno ponavljam svi zajedno. Ja ne volim da ne spadam u grupu trenera koja misli da je samo moj pečat bitan na sve to. Ja ništa ne bih mogao da uradim da nemam podršku kluba takvu kao što imam. I da nemaš igrače u krajnjoj liniji. A Oni samim tim i su da nemam igrače, jer igrači su ti koji na kraju su i najzaslužniji i najvažniji za sve to, jer bez igrača sve to drugo sve senka. drugo je senka i oni treba da budu uvek u prvom planu, a mi smo svi tu prateći. Nametnulo se jedno pitanje, Žarko, rekao si mladi su, vole život, što je sasvim razumljivo i ne bi bilo lepo da nije tako. Nekad veliki klubovi često javno govore o tom nekom karantinu. Ima li to u nižim takmičenjima kao što je konkretno jedinstvo, pa trener i predsednik stručnog tima kaže ma nedelju dana da niste mrdnuli. Pa dobro, znate kako, Ili je to malo kriterijum pa ima, oba? znate kako, sve to zavisi od, dešava se to, zavisi od kluba do kluba, zavisi od trenera do trenera, svi imaju neke različite svoje metode. Ja sam pobornik toga da igrači, prvo, znate kako, najvažnije je da napravite dobru selekciju igrača. Znači, evo, generalno mi smo gledali da mi napravimo selekciju od igrača s kojima to ne moramo ni da pričamo. Znači, To se podrazumeva u prvo. samoj selekciji igrača vi se opredelite da imate igrače koji su disciplinovani, koji će da poštuju, koji jednostavno su, znači ako već stremite tome da imate uspešan jedan tim, znači dovodite igrače kojima ne mora mnogo to da se priča. Ali to znači, Žarko, da imate od čega da izaberete? Naravno, Znači, ponuda je solidna. naravno, pa mi ne krijemo to, pa pogledajte samo ovaj kraj ovde, evo, mi imamo sad trenutno najskuplji igrač u Evropi, Nemanju Matića. Znači imamo Raću Petrovića koji je reprezentativac. Kažem, pričam na ove... Rasadnik, o tome Ovo je često rasadnik, govorimo. tako je, ovo je rasadnik talenata, ne samo UB, nego generalno ceo ovaj kraj ovde, dosta futbalera imamo i mi se nadamo da ćemo tako nastaviti, između ostalog, mi jesmo tu da sutra proizvedemo nekog novog Nemanju Matića ili novog Ima li Raću. na vidiku nešto? Pa ima, naravno, ali kažem, u životu se dešavaju stvari i preko noći, i desi se da neko uspe, sticajem raznih okolnosti, a neko opet ne uspe, Da. iako je bio veliki talenat, tako da kažem, treba dosta raditi, treba dosta odricanja, treba dosta, pre svega treba raditi. O tome i... Od 19. ako se ne varam, 20. januara vi ste u tom nekom pripremnom periodu. Nije to mali period, ima i zamora, ima i svega. Kako ova sedmica izgleda pred finiš, pred početak? Pa dobro, mi smo te osnovne stvari odradili do sada, kažem, odigrali veliki broj kontrolnih utakmica, odradili na tom fizičkom delu, što se tiče fizičke pripreme, što se tiče tih nekih stvari, čak i elemenata igre i sve smo to spakovali nekako i sad ovih 7 dana konkretno radimo na spremanju samo za tu prvu utakmicu. A I ona je. iz nedelje, ona je u subotu protiv Radničkog iz Valjeva, naših komšija koje smo jesenas pobedili na Petom puku. Ali to je klub i ekipa s kojima smo imali dosta muke, prošle godine su nas praktično zaustavili kad smo se približili na korak od Loznice, igrali smo ovde 1-1, znači mogu da nam budu jako neugodni. Između ostalog igrali smo i u pripremnom periodu i izgubili smo 1-0 od njih, znači uz dva poraza koje Znači, imamo. neizvesnost već Tako sada. da je velika neizvestnost i sigurno, s obzirom da jurimo prvo mesto i da nam je prioritet da ostanemo na tom mestu gde smo sad, nama je svaka utakmica praktično kvalifikaciju, na svaku idemo na pobedu, jednostavno gledamo samo u svoje dvorište, sve držimo u svojim rukama i
moramo se svakoj utakmici posvetiti maksimalno, tako da eto, pitali ste me za šta se dešava ove nedelje konkretno se samo spremamo za Radnički, to nas interesuje, to nam je najvažnija, prva najvažnija, a o narednim utakmicama pričamo od nedelje ponedjeljka. Ne znam da li se sećaš, Žarko, ali ja se dobro sećam, s obzirom da nisam baš u ovoj oblasti nešto posebno jak novinar, ali naučila sam. Ali mene opet interesuje, mislim da sam postavljala to pitanje, sada je i kompjuterizacija i pretpostavljam da već imate hard diskove sa svim konkurentima i igračima. Da. Koliko vam to znači? Da li studirate, da li ove nedelje i to radite? Ovaj će ovako, onaj će onako, pa da... Prvo da vam kažem, jako ste dobro upućeni u sve to, znači nije tačno da niste u ovoj... Pa ja samo pretpostavljam... Nije tačno da vi u ovoj oblasti, ne, vi se dobro razumete, evo vidite da znate i to čak, da se i to prati. Znači, prosto to je neminovno, ja tako pretpostavljam. Tako je, pa o svakom protivniku, znači to spada u jedan segment ozbiljnog rada, to je da se podaci o protivniku moraju znati. Svakako pratimo sve naše protivnike, svakako pratimo i njihove igre i svakako pratimo i njihove loše i dobre strane. Ali znate kako, ono što je najvažnije, to ja uvek igračima pričam, najvažnije je da pobedimo sami sebe. Znači ja verujem u svoju ekipu i mislim da stvarno imamo jako kvalitetnu ekipu i dobre momke i u sve ono kažem prethodno, mislim da mi treba da gledamo najviše samo sebe i samo tako možemo doći do tog cilja koji nema, to je promisla. A kad kažeš samog sebe, šta to znači? Da u tog momentu zaboravi sve i da je na utakmici posvećen? Osnovni problem naše ekipe je taj pritisak. Kažem, znači u sportu generalno najteže se izboriti sa pritiskom. Vi ako pobedite pritisak, ako pobedite glavu, što bi rekli, sve će to doći na svoje mesto, tu tremu koja mora da postoji pozitivna. Međutim, kažem, naši igrači su, da kažem, i mladi. Tu ima nekoliko igrača koji nikada nisu se nosili s tim pritiskom da moraju da budu prvi. Znači, to je specifična jedna situacija, jer ko je u sportu zna da je jako teško biti prvi u bilo kom rangu takmičenja, u bilo kom sportu. Biti u sredini, boriti se za opstanak u rangu nije isto kao biti prvi. Vi da bi bili prvi morate pobijeti sve. Da, naravno. Morate da budete bolji od svih. I sve to jako surovo. Ako niste prvi, skoro da tako niste je, ništa. Tako je. Tako da je to jedan specifičan jedan pritisak, ubije malo mesto, nekako se stvorila i ta atmosfera, svi su oni tu prisutni u gradu i nameće im se i od gledalaca, i od publike, i od porodica njihovih, i putem medija, znate, svi su oni izloženi i kaže se već, pa Jedinstvo mora da bude prvo ove godine, znate. I onda, igrači su onda pod jednim pritiskom koji, kažem, najvažnije je da to pobede. Ja uopšte ne sumnjam u njih i ne sumnjam u njihov kvalitet i ne sumnjam u to šta smo sve odradili do sada, između ostalog to govore rezultati. Da. Ako vam kažem da Jedinstvo, računajući prošlu polusezonu i ovu sezonu, znači kalendarsku godinu, Jedinstvo je izgubilo samo dve utakmice. To nije jednostavno i malo. Znači, samo dve utakmice smo izgubili, znači to je velika stvar. Nalazimo se sada na prvom mestu, a prvi smo bili u prolećnom delu prvenstva, kad se računa samo prolećni deo. Znači mi smo godinu dana prvi u ovom rangu. Da. Koliko je potrebno da šef stručnog tima i trener bude dobar psiholog? Jako. Gde si sve to naučio, Žarko? Jako. Pa znate kako... Iskustvom. Iskustvom, dosta, dosta toga iskustvom. Čovjek je jednostavno mora da bude predodređen za svoj posao. Meni su, kada sam se počinio da se bavim ovim poslom, rekli da imam taj, što bi rekli, tu žicu. To su mi rekli stariji treneri i neki iskusni koji su me i naterali, između ostalog, da se posvetim ome. Najviše na ovo je uticao, moram da kažem, da se opredelim ja za ovo, nekadašnji trener Jedinstva Miodrag Profa Radanović, koji je gledao kako sam ja radio sa mlađim kategorijama. Ja sam to ušao da radim, eto, zato što sam voleo da radim sa decom i sa najmlađima, voleo sam fudbal i počeo sam da radim sa mlađim kategorijama. On je rekao meni, sine, ti ćeš biti jedan od dana trener, i pratio kako ja to radim. Kaže, moraš ozbiljnije da se uključiš u rad, da počneš da radiš s prvim timom. I tada sam ja počeo da radim sa prvim timom Jedinstva kao pomoćnik Nebojši Maksimović, to su bili zlatni dani Jedinstva kad smo bili druga savezna liga. Jednostavno, sve to je došlo sa iskustvom. Dosta toga sam učio od svih trenera, dosta toga sam primio od mojih trenera koji su nekada mene trenirali. Pre svega, veliki učitelj moj je bio pokojni Vidosav Trifunović, Trifke, čuveni trener Jedinstva, kod koga sam mnoge stvari primio. Sada kad se bavim ovim poslom, vidim da sam ja dosta stvari u stvari primio od njega. I kažem, od svakog trenera sam učio nešto, i od mog.
od svih tih jupskih trenera nekadašnjih koji su me trenirali i pokojni takođe Bora Gruja i svi treneri, Žoja Radović koji još uvek se bavi trenerskim poslom, to su, kažem, neki treneri koji su mene trenirali Ubljani, da ne pričamo o klubovima gde sam ja igrao na strani, da ne pričamo svih trenera koje sam kroz školovanje svoje gledao i seminare i sve deove što ste pomenuli, znači sve se to stiče i iskustvom i radom i učenjem, znači sve to dolazi nekako sa godinama. Žarko, znamo šta je cilj, znamo šta ste sve uradili, bilo je dosta dana, subota je tu, prva je važna da pobedite. Po meni, pretpostavljam da je prva prepreka najvažnija, posle toga se krene. Tim jedinstvo prebrodi ovo i ostvari cilj. Da li ima neke šanse da i Žarko ode malo dalje, da se vine u neke druge visine? Razmišljaš li o tome? Pa znate kako, uvek je to u glavi. Takav je moj posao, u stvari trenerski posao je takav da se samo uspeh računa. Da. Malo je to surovo, trenerski posao je malo surovo. Znate kako, ja sam malo pre to pomenuo, ako prostim rečnikom, običnog građanina, običnog navijača, ako pobeđujete, onda su igrači zaslužni. Igrači su majstori. I naravno, treba da bude tako. Ali ako se gubi, onda je trener uvek kriv. Tako da je to malo surovo. To se dešava oči u oči. Skrešu pa šta košta da košta. Dobro, znate kako, to publika ima pravo da kaže. Ali kažem, generalno to je tako. Znači, trener uvek snosi odgovornost za loše rezultate. Za dobre rezultate, zasluge pripadaju igračima. Nezahvalna je uloga trenera, jako. Ovde kod nas u Srbiji naročito. Pitali ste me da li razmišljamo o nečemu, pa naravno uvek je cilj nešto više, uvek je cilj možda inostranstvo, možda neki izazov koji bi možda sutra mi obezbedio neki lepši život, neku egzistenciju. Ali u ovom momentu trenutno, znači ja vam kažem, u ovom momentu mi je jedini cilj samo da završim sa jedinstvom na prvom mjestu. Znači to mi je jedini cilj jer praktično mi smo 2 godine posvetili tome ovde. Od kako smo došli, nama je cilj bio da posle 2 godine jedinstvo bude ponovo srpsko ligaš. Ja sam je rekla tek kada jedinstvo ostvari taj zacrtani cilj, onda tek Žarko može... Tako je, posle ćemo razmišljati o drugim stvarima. Ali mene je opet kao laika interese Žarko, ko pravi tu vrstu selekcije? Lepo je što je neko Nemanju prepoznao. Možda još ima Nemanja, možda još ima ovog mladog drugog Petrovića, je li tako? Tako je. Ali niko se nije pojavio. Ko bi trebao da dođe i da vidi šta to radi Žarko Jovanović? Ako mislite konkretno, ako mislite za igrače... Ko to nadzire i ko smatra trenere? Ako mislite za igrače, pa dobro, znate kako, postoje menadžeri, postoje ljudi koji se bave time, čiji je to posao, koji će da naprave preporuku, postoje klubovi viši koji bi možda želeli da vide mene, da radim kod njih ili šta ja znam. Kako pričamo o igračima, konkretno recimo za naša sada 3-4 igrača, pokazali su interesovanje klubovi iz naše... Što je za mene kao trenera jako veliki uspeh i nekakva vrsta satisfakcije, svakako, jer to su igrači koji do juče nisu, za njih se nije znalo, ali sa tim dobrim radom u jedinstvu, sa dobrim rezultatima koje mi postižemo, oni su isplivali na površinu. Znate kako, uspeh trenera je ne samo rezultat... Rezultat u smislu kluba na prvom mestu, već igrači, tako je. Ali opet se vraćamo na ono da u sportu su rezultati najbolje merilo, tako da i ti igrači ako imaju rezultate, njih će neko zapaziti, ako nemaju rezultate, niko ih neće zapaziti. Tako da, eto, ja se nadam da će taj moj rad sutra i te moje uspehe neko prepoznati, pa će se možda desiti da me ja dođem u emisiju ovde posle 2 godine rada u nekom inostranom klubu. Držim te za reč, zašto da ne? I onda da nam bude svima lepo, a to bi svakako bio uspeh i za UB, i za jedinstvo, i za sve. Kao što se sad ponosimo sa našim Nemanjom, sa našim Vraćom, sa svim tim momcima koji naš grad prezentuju svuda u svetu. Nije bi bila namera, ali prosto mi se opet nametnulo pitanje iz razgovora. Ceo svet je objavio taj transfer sa Nemanjom. Da. On je ponikao u jedinstvu, pretpostavljam da ste ga i ustupili ili prodali, kako se to kaže u sportskom žargonu, da li je bilo neke finansijske koristi? Pa da vam kažem to, s obzirom da to nije sad moj deo posla koji se ja bavim, ali ću vam reći, upravo ono, vratit ću se na početak priče, da mi u klubu sarađujemo, sve se zna, sve radimo transparentno, sve se dogovaramo,
I čak i u sportskoj štampi izašlo, naš sekretar i novinar sportskog žurnala Bane Matić je to objavio javno, mi, da se ne vraćamo na neka ranija vremena, mi trenutno u klubu radimo sve transparentno. Tačno se zna da je Jedinstvu od transfera Nemanje Matić pripalo 119.400 i nešto evra, znači oko 120.000 evra. Lepo. Je fudbalski klub Jedinstvo dobio na ime obeštećenja za prelazak Nemanje iz Benfike u Chelsea. Znači, to je neki deo koji se dobija za taj period koji je Nemanja proveo u Jedinstvu. I to može da bude motiv da stvarate tako je. Uspešne i znači, dobre. To su sredstva koje je Jedinstvo van sredstava koje dobija redovnih od opštine dobilo na svoj račun devizni i to stoji na našem deviznom računu. Znači, transparentno objavljeno je u euro koliko smo dobili. I kao što će biti u euro objavljeno sve koliko smo i za šta potrošili. Tako da ovaj klub posluje javno, transparentno, nikakav problem nije. Evo to kažem, ja to nije moj, to je deo već predsjednika Puletića i uprave, ali s obzirom da smo upućeni svi u to i da je javnost praktično upućena u sve to, zna se. Znači nema ništa skriveno, toliko je i to je jedna lepa svota novca koju je fudbalski klub Jedinstvo dobilo za našeg Nemanju. Mi smo zahvalni tome i čast nam je što je on bio član našeg kluba. Ja sam jedan period mu bio i trener, ne toliko dugo koliko Rači, ali kažem, eto, ja se lično kao Ubljanin i kao čovek koji je u fudbalu, a Nemanja je u fudbalu, ponosim i njime i Račem i svim tim momcima koji i što drago mi je možda učio nekim. Drago mi je, pa i da nisam ja to tako doživljavam, ja sam u toj branši, u tom sam, da neko od nas bude tamo, to je jedna velika stvar. I to je opravdanje za onu našu konstataciju s početka da ste vi jedno preduzeće i to lepo proizvodno preduzeće. Tako je, to je, eto, to je dobit. To je dobit, eto, to je dobit od nekog našeg, nekog rada. Evo, poštovani gledaoci, nadam se da smo pričom sa Žarkom Jovanovićem malo približili početak prolećne sezone, subota samo što nije, ova sedmica je posebno specifična, znači nestrpljenje i po pitanju utakmice, sutradan su izbori, ali sportisti sve podnose. Pa tako sportisti sve podnose i sve izdržavaju. Tako je, nadamo se, eto, u subotu počinje prvenstvo, utakmica se igra u 14:30 na našem stadionu. Gostuje nam Radnički, naš komšija. Važno je da pozovete gledaoce. Tako je, to mi pozivamo gledaoce. Kažem, moram da kažem da je poraslo malo interesovanje ove jeseni, ali opet za to su zaslužni rezultati, jer ako imate rezultate, onda to dolazi. Tako da, eto, nadamo se da smo vratili publiku. Želimo da bude što više publike, želimo da Ubljani podrže svoje Jedinstvo i nadamo se da ćemo se u junu svi zajedno radovati. Greh je da ne spomenemo isto Brezovicu, koja je u istom rangu. Tako je, niste me pitali, ali je... Prosto, kada sa njima imate utakmicu? Četvrto kolo se igra u ovog proleća u Brezovici. Ja moram da kažem da stvarno nije nam to bila tema, niste me to pitali, ali moram da kažem da je posle dužeg vremena, znači ja sam u fudbalu ovde na Ubu dugo godina i kao igrač bio i sada kao trener i uopšte generalno tu u tim vodama, što se tako kaže, nisam, ne sjećam se da je nekad Jedinstvo imalo nekad bolju saradnju sa nekim klubom iz okoline, iz opštine. Znači, nema rivalstva, nego što sada ima sa fudbalskim klubom. Pa znate kako, mi smo napravili i sporazum sa ljudima i stvarno izuzetno dobro sarađujemo i sa upravom kluba i sa njihovim trenerom sadašnjim i generalno dosta smo im igrača ustupili koji nisu trenutno kod nas u prvom planu ili naših bivših igrača koji igraju za fudbalski klub Brezovica i jako nam je stalo da Brezovica ove godine ostane u ovom rangu takmičenja i bila bi prava stvar za fudbal na ovim prostorima u opštini U da Jedinstvo uđe sledeće godine od leta, praktično u stvari od ove godine u Srpsku ligu, a da Brezovica ostane u zoni, tako da bi onda imali dva kvalitetna kluba ovde na ovim prostorima i praktično bi Brezovica bila naša filijala u nekom periodu i to je pravi put i mislim da bi svi imali korist, a pre svega fudbal i građani Uba, kad bi se to ostvarilo. I ništa lepše nema nego od ove konstatacije da završimo razgovor. Žarko, da li se slažeš? Tako je. Hvala puno. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledalci.